dosta teška, ja bih rekao pomalo tužna utakmica posle svega onoga što smo doživjeli u poslednje vreme. Vas kao čovjeka koji razume košarku, koji poznaje košarku, sa kojim sam već razgovarao, neću naravno da očekujem od vas da kažete ovo je bilo dobro, ovo nije bilo dobro. Ova utakmica je bila takva kakva je. Prijateljska. Tako je. A ovo prvenstvo, ovaj finiš. Na šta mislite konkretno? Mislim na to da su podigli glas jedni, drugi, treći, da je Novi Pazar izgubio kući, da su... Ja sam znao čak da... i mi da smo izgubili od Metalca. Da. Ja stvarno ne bih da komentarišem neke druge. Samo da vam kažem, ja sam mislio da ima toga u futbolu, ali sad mi je muka zašto toga ima u košarci. Ne bih da komentarišem druge, ja znam za moje momke i za klub naš da smo svaku utakmicu odigrali onako kako treba da odigramo i sa igračima koji su zdravi. A zaboravljaju mnogi ljudi da smo mi u posljednjih dva mjeseca imali 21 utakmicu. I da smo uglavnom polu povređeni. I na konkretnu tu utakmicu posljednju protiv Metalca, tri igrača nisu krenula koji su ozbiljno povređeni bili. Jedan od njih je igrao pod blokadama na Zlatiboru Balu. A stvarno ne želim da teram momke koji su povređeni, koji su ozbiljno povređeni. Večeras? Od povrede njegove je prošlo dve nedelje. Dobro. Čak i utakmica sa OKK Beogradom su bili pošteđeni ta dva igrača, jedan igra u 12 minuta, jedan je 16-14, nisu trebali ni tu utakmicu da igraju, ali mi se ipak spremamo za 20. za ovaj Final 8, ABA 2 i opet moramo da imamo neku uvertiru za to. Ni ovo večeras oni nisu u fulu, ali smo odigrali utakmicu. Što se tiče nas, odgovorno tvrdim, i ja i svi u klubu, a i momci i igrači, da su svaku utakmicu odigrali na nivou koju smo u tom trenutku bili spremni. Okej, ja imam samo još jedno pitanje. Socek se šalio, COVID prvenstvo, COVID igrači, COVID timovi. Ima li regularnosti? Lepo ste rekli, toliko i toliko utakmica za kratko vreme. Sa te strane, koliko je regularno prvenstvo? Generalno ovo prvenstvo je jako teško bilo, cela godina. I zbog COVID-a, a i boga mi zbog raspreda koji smo imali u domaćem prvenstvu i u ABA 2. Nama se stvarno dešavalo, mi smo posljednjih 60 dana odigrali 21 utakmicu, to nije normalno. Da. Stvarno nenormalno je 21 utakmicu. Da li Pirot i Filip Socek zaslužili da idu u niži rang takmičenja? Filip Socek vrlo dobro zna kako ja mišljenje imam o njemu i nema potrebe da ga hvalim preko medija. On to vrlo dobro zna i mislim da Pirot zaslužuje da ima prvo ligaš. Svi se fokusiraju na neke posljednje utakmice u prvenstvu i mi smo i neke utakmice, konkretno recimo sa tim Aleksincem, odirali bez Dimitrija Nikolića, to niko ne priča, kad smo dobili u gostima. Samo kad izgubimo ili kad dobijemo, a kome ne odgovara, onda se komentariše oko toga. Izuzetno vas poštujem. Možda bi drugačije razgovarao da niste vi. Svako dobro vam želim. Također.